nakon razgovora u akademiji i nevjerojatno lepih reči koje sam čuo o ovome što je radio naš sugrađanin gospodin Zlatković, ja sam se obreo ipak u službenom glasniku, jer je praktično ta saradnja iz minulog perioda ukazivala da mi moramo ipak sa jednim renomiranim izdavačem koji će razumeti čitavu ovu priču. Tu je priču pre svega prvo razumeo Milivoje Stefanović, zaista mi bilo zgodno da ga još jednom ovde pozdravimo, jer je dao veliku podršku, razgovarao sa tadašnjim direktorom, nastavili smo saradnju, uključili niz stručnjaka i službenog glasnika i okrenuli se ipak glasniku, a ne akademiji, jer je to za nas Pirođance bilo i jeftinije između ostalog. Tako da ja samo ovo da kažem da je to, da gujemo ipak zahvalnost službenom glasniku što je razumeo čitavu ovu priču. Imamo mi još puno ideja, tek ćemo mi biti dosadni i dolaziti u Beograd da radimo na drugim nekim projektima, a ja još jednom koristim priliku da čestitam Čika Dragoljubu na svemu što je uradio za ovih 50 godina. Bilo je tu malo povuci potegni, u nekim trenucima smo bili nestrpljivi, bili smo željni da se što pre stvari dese. Malo za malko da zgazimo Lukatu u nekim trenucima, bilo je tu i malo varnica, ali za sve je trebalo vreme, uspeli smo ipak u svemu i ja zahvaljujem svima koji su imali razumevanja da i mene trpe oko priče, oko službenog glasnika, oko rečnika pirotskog govora, jer sam i ja bio ponekad malo dosadan u želji da to što pre realizujemo. Još jednom prijatno večer svima, nadam se da će recenzenti, jer je profesor Remetić imao jaku volju da dođe i on ovde, ali nije mogao reći nešto više o samom tekstu, ali što se nas tiče, nastavljamo dalje da se bavimo ovakvim nekim poslovima.